Okreni se ka meni. Mladoženja, moji srce moje, prah mladoženja, ve 19 godina imaš, da će se ženiš, bre čoveče Boži, što si se ovako, kao pravi mladoženja, spremio, mlad si polako, bre malo, stavi nešto na tebe, drugačije, vidi koliko si sladak. Sad jedno ozbiljno pitanje, ali stvarno ozbiljno. Ajde. Evo sad ja sam malo pregledao njega kad izašao na bilu i taj styling, meni je ono super dečko izgleda, super sobuh. Sad vidio, i u pravu si. Ali zašto nekad ovako, ovo, za nekoga kad izađe na bilu, ovako kažemo da se to pobuh? Ko? Nekad kažemo za nekoga, nekog pevača. A zavisi od ličnosti. To pitam, u čemu je fora? Zavisi od ličnosti, zavisi od senzibiliteta, zavisi ko to obuče. Da li može da iznese, da li ne može da iznese. Zamisli sada ti, ovo je, možda ja što nosim sada na meni kao babaroga, ovo možda izgleda brutalno, nekome komično, nekome smešno, ali ja znam da kogod da stavi ovo na sebe, izgleda će kao budala. Može li ovako? U slučaju da prođemo ovaj krug sad, vi me oblačite za sljedeći. Može, bro, nema problema. Dogovore.